Dobar vam dan, dragi prijatelji, ljubitelji reka i svega onog što živi i voli da teče. Nisam se ja kamuflirala što sam stavila potpis svoj tamo, nego je ovde hladno, ali izdržat ćemo kao što svi izdržavamo sve u ovoj zemlji. Ako im je išta obradovalo u ovih poslednjih nekoliko godina, to su aktivisti i moja je velika zahvalnost aktivistima, jer smatram da samo oni u Srbiji mogu nešto da promene i to ste vi ovde i dokazali. Ima vas 2178, biće nas 200.000 2178 i biće nas onoliko koliko treba dok ne promenimo ovu pogubnu vlast i napravimo takav sistem u zemlji koja poštuje svoje građane, a ne interese povlašćenih pojedinaca i interesnih grupa. Mi to, prijatelji dragi, zaista možemo. Srbijom su zavladali ljudi opasnih namera i ona kopni pred našim očima. Uništavaju se reke, uništava se poljoprivredno zemljište, seku se šume i mi to zaista moramo da sprečimo. Ako je naš jedini greh to što volimo Srbiju, ja mislim da nikom ovde nije problem da živi sa tim grehom i mi ćemo uspeti da je sačuvamo, ali samo ako smo solidarni. Zato vas molim da shvatite da ste zapravo velika sila i da tu silu, ako zajedno stavimo u službu Srbije, u službu naše dece, jer mi smo danas ovde zbog naše dece, mi ne damo da se uništavaju reke zbog naše dece, jer hoćemo da negujemo Srbiju kao što se neguje pradedovina, koja se ne raskrčmi, ne propije, nego se čuva za buduće generacije. To je naše osnovno i pravo i naš osnovni zadatak. To je zbog naše dece. Ja sam zahvalna svima što ste ovde i srećna sam zbog tih 2178 potpisa. Zahvalna sam gostu iz Toplog Dola, Miljanu, koji je došao ovde da pokaže svoju solidarnost i samo nam solidarnost može pomoći. Zahvalna sam staroplanincima koji su prvi počeli sa odbranom reka i želela bih sa ovog mesta da pozdravim sve branioce reka i prirode u Srbiji. Ali mi moramo uraditi nešto zajedno. Šta ćemo uraditi zajedno? Bojkotovaćemo ovu pogubnu vlast sve dok ne dođe do promene sistema. Bojkot se ne dešava zbog opozicije. Bojkot se dešava zbog promene sistema i mi hoćemo da živimo normalno. Ako je neko uplašen, oslobodit ćemo ga straha. Jedino to možemo zajedno. Zbog toga nemanja straha da se suprotstavi lokalnim sidlicima i povlašćenim interesnim grupacijama, ja bih morala samo na kratko da pozdravite Aleksandra Jovanovića Ćutu iz Odbranimo reke Stare planine, koji je jedan od pionira odbrana reke Srbije. Hvala vam najlepše, živi bili i živela nam Srbija.